zvezdanog neba i ljudskog lica čovek se ne može nagledati. Ivo Andrić. Otkrivamo vam deo zvezdanog neba i ljudskog lica u emisiji Press Club RTV Fortuna. Dobrodošli u Press Club. Živjeti sa prirodom, poštovati njena pravila i koristiti njene bogate darove, čini mi se da bi bilo privilegija svakog čoveka pa i njegova sveta dužnost na ovoj zelenoj planeti. Ali svi znamo da to nije tako. Retki su oni koji u 21. veku uspeju da ostanu u skladu sa iskonskim tokom i da poštovajući pravila bilja i rastinja oko sebe, zaista pruže nama, običnim smrtnicima, jednu viziju kako živeti jednostavno i nesputano u ovom turobnom i iznad svega brižnom vremenu. Danas imamo jedinstvenu priliku da upravo takvog jednog čoveka ugostimo u Press klubu kanala 54 i našim emisijama koje nam dovode iznad svega zanimljive i značajne, kompletne i kompleksne, a jednostavne ljude. Dragan Zirojević dolazi nam iz Beograda, do duše vojvođansko dete, iz Zmajeva, kraj Vrbasa, je li tako? Tako je. Čovek koji je dugo godina, bukvalno od svog detinjstva, počeo da sakuplja biljke, travke po bačvanskim poljima i livadama, koji je zaljubljenik u to bilje, i koji je naravno tvorac nečega što možda nekom izgleda i trivialno, znate. Ali dok god ne čujemo pravu istinu, mi ne znamo šta je to ono što nas može odvesti na pravi put, put zdravlja. Još jednom da ponovimo, naš današnji gost dolazi iz Beograda. Ja bih volala da nam se on sam predstavi u nekom drugom svetlu, možda koje ja ne znam. Ali činjenica je da sve ovo što se nalazi ovde kod nas na stolu je vaša tvorevina, koja je nastala na jedan možda specifičan način. Naravno, ovu emisiju tome posvećujemo i posvećujemo vašem načinu poimanja života. Dobrodošli. Hvala. Mikrofon je vaš. Recite nam šta je ovo što ste nam doneli i ispričajte nam kako je to nastalo. Dočarajte nam ko ste vi zapravo. Pa lepo ste rekli u uvodu ove emisije da je privilegija živeti u prirodi i sa prirodom. Eto, ja se u tom smislu smatram privilegovanim, jer sam rođen u selu, odrastao sam u jednom prostoru bez ograničenja bilo koje vrste, semafora, raskrsnica, infrastrukturni objekat, to su bile livade, u mom detinjstvu prisutna je polja i naravno cveće, bilje lekovito izraz. I upravo moj život je i počeo u takvom jednom ambijentu i na moju sreću odvija se evo do današnjeg dana u skladu s prirodom. A ovo što vidite na stolu, to je neki način finalni proizvod i mojih aktivnosti, ali i mog života. Upravo sam vam rekao. Rođen sam u tom ambijentu bilja lekovitog. Od detinjstva sam brao to bilje, skupljao. Mogu vam reći, prvi moj prihod u životu bio je u 6. i 7. godini, upravo berući to bilje. Bila je neka komšinica Juliška naša, koja je bila ovako jedna sposobna domaćica, seljanka. I uz te domaćinske poslove ona je napravila dogovor sa nekom firmom iz Novog Sada koja je otkupljivala na veliko to bilje i nas decu je organizovala da mi to kad hoćemo i koliko hoćemo beremo tamo po livadama, po baštama. I mi smo to rado činili. Uberemo jednu, dve, tri kesice tog, recimo, kamilice, odnesemo, ona nama da za džeparac, bioskop, sladoled,
medenjake, nama je to bilo drago. To je bilje kao način života, je li tako? To je bilje kao način života i bilje kao izvor zarade. Znate, ova današnja deca možda to ne mogu da shvate, da neko može sa 7 godina da zaradi za svoj džeparac. Ja i moje društvo smo to upravo činili. I vi verujte da nam je bio taj dinar mnogo draži nego 10 ili 20 dinara koje dobijemo od roditelja. I mnogo velik, jel tako? Cenili smo ga jer smo bili svesni da smo ga pošteno zaradili. Da ga niste kasnije i uzgajali lekovito bilje. Da. Nastala je tu, posle sam ja otišao u srednju školu, na fakultet i tako dalje i normalno nisam imao prilike toliko da se posvetim bilju, ali desio se jedan interesantan, rekao bi, sudbonosni događaj. Službeno sam boravio tamo 80. godina u Soko Banji, opet jednom predivnom kraju poznatom po lekovitom bilju. I te moje kolege u pauzi rada, ne znam ni sam zašto, ali je to tako bilo predodređeno, su mi ponudili, kaže, ti si iz Bačke, tamo je plodna zemlja, uspeva sve, pa verovatno bi uspelo i lekovito bilje, zašto i ti ne bi? Mi se svi bavimo u slobodno vreme, to su sve ljudi, službenici, načelnici opštine i tako dalje, školovani ljudi koji imaju svoj posao, ali u to vreme imali su jednu lepu naviku da svi po ar dva zemlje ili zakupe ili unajme i tako dalje. I u to vreme je bilo popularna kod njih valerijana, znate, ono, za smirenje. Da, za smirenje i tako, da. Predlože oni meni da i ja organizujem u mom selu Zmajevu uzgoj te valerijane, ali ja ne znam i sam zašto, nešto mi to nije prijele, kaže ne. Pa dobro, šta bi ti hteo? Ja malce ne ultimativno njima kažem, ako može pitoma nana, prihvatam, ako ne, neću drugim. Nekako nije u Vojvodini išla ta valerijana, je li tako? Je, nije mi nekako leglo za to panonsko područje. I za tu ravnicu. Ali ne znam ni zašto sam se odlučio za nanu. Ona jeste bila prisutna tamo, onoj, kao divlja biljka, ali je meni mnogo bila draža kamilica i voleo sam je više, ali valjda je i to bila neka predodređenost. Posle će se ispostaviti ne bez razloga da sam to rekao. I oni kažu, pa ajde dobro, mi to ovde ne gajimo, ali ti zasadi to, pa ćemo valjda da otkupimo nekom uz ovu valerijanu, naće se kupac. I ja, verujte, nisam znao ništa o toj proizvodnji. Ja naručim u institutu Bački Petrovac te reznice za 1 hektar. A to vam je kao kad se nikada ne bavite poljoprivredom i onda rešite da gajite 100 hektara kukuruza. Bez ikakvih uslova. To je bila avantura. Ja nisam čovjek sklon tim avanturama, ali jednostavno ja sam nešto mi je reklo da to ne treba ići na R2, kako su mi ovi sugestili, dali sugestiju. Ispostavilo se da su oni meni poslali sadnica za 1,5 hektara. Pa sam morao, da ne bi to bacio, bilo mi žao, onda sam napravio 1,5 hektara. Onda sam se uhvatio literature, izučavanja i sreća je bila stvarno na mojoj strani. Cena te pitome nane bila je najveća naredne godine, računajući u posljednjih 20 do 30 godina. Tako sam ja sve investicije otplatio prve godine, a ta nana ona još može 2 godine. Druga godina je najrodnija. Zaključak, treba slušati svoju intuiciju. E, upravo tako. Nije uvek dovoljno. Bilo je tu ljudi iz instituta, doktori nauka, koji žive sa tim biljem, prate ga. Ali su se pa pokrenuli, je li tako? A oni nisu raširili proizvodnju. Jednostavno nije im se dalo. Ja sam to kao laik do tadašnji to učinio, otplatio, dolazili su i stručnjaci, pohvalili kvalitet, ja sam to sve prodao. Međutim, sve je u svoje vreme, druge i treće godine kad sam imao najveću produkciju tog bilja, tržište je bilo zasićeno. Ja nisam mogao 100 džakova velikih probranog bilja da prodam po ceni većoj od cene sena ili deterine.
To je meni bilo strašno neprihvatljivo i žao da je ta tako vredna biljka ponižena cenom. I onda sam došao na ideju da napravim finalni proizvod i da ne zavisim od otkupljivača te sirovine, da tako kažem. Dragane, i tako ja je počela priča. Ja sam o vama čula, eto, toliko ću biti slobodna zaista da vas prekinem u ovom momentu. Svolite. Čula od jednog mog prijatelja koji je nama i bio gost u emisiji, to je gospodin Bogdan Todorov, koji je potpredsjednik Srpske akademije nauka i istraživača, odnosno izumitelja. Vi ste također član te akademije, je li tako? Da. Vi ste njihov pravni savjetnik, ali naravno i akademik, isto tako, jer svi koji su članovi akademije su akademici. Tako je. Međutim, mene je zaintrigirala jedna nevezana priča o nastanku ovog vašeg napitka, gotovo sirupa, koji je nastao od ekstrakata lekovitog bilja. Znači, sve ovo što naši gledaoci mogu da vide na stolu, uključujući ovu divnu trouglastu flašu u kojoj se nalaze probrane travke, koju sam ja naravno dobro napohla, ova tri divna, žuti, zeleni i crveni, pričat ćemo malo nešto kasnije o tome zašto baš te boje, sve boje sveta, ali tako, sve boje biljaka. Ovi sirupi su nastali pre dugo godina, dobili su naravno fantastičnu nagradu i priznati u Briselu, ali su nastali, ajde da kažem, jednim čudom. San za neke ljude jeste čudo, za neke proviđenje, kažu da i Tesla imao te sposobnosti da u snu dobije ideje. Mnogi naučnici, mnogi ljudi koji su na izgled obični, a neobični su, jer svi smo mi obični i neobični u isto vreme, dobijaju neke informacije, pa evo i recepture za ovakve sirupe kroz san. Vi ste bili dovoljno slobodni da poverujete u taj san i da zaista uradite ono što vam je bilo rečeno u snu, i taj san je urodio plodom na zdravlje mnogih ljudi na ovoj planeti. Za ove sirupe čini mi se da više znaju ljudi van naše zemlje nego u našoj zemlji. Da li je to zbog vaše skromnosti ili... Pa ja bih rekao da ste u pravu. Znate, ja ne volim, nisam takav čovjek, da marketing ne volim, i mnogo mi je draže da ljudi naruče jedan sok tako što će ga probati pa poželiti da odnesu kući, nego da mene ne znam koja TV kuća reklamira besplatno svaki dan po 100 puta u toku najinteresantnije strane serije, verujte mi. Jer onda se uvek pitam da li je to rezultat neki način marketinga, prisile, pritiska, pa neki način blage i prevare, ili je to stvarno spontano. I reći ću vam u vezi s tim, moji najdraži, tako kažem, kritičari i najiskreniji i najobjektivniji su deca. Ja sam, ja kad dete proba sirup i kaže daj mama još jedan, dva i popije na gladan stomak dve, tri čaše, tu nema nikakve dileme da se taj sok njemu sviđa. Stari ljudi su, znate kako, i učtivi, diplomate, neće da vam se zamere, dobar je, fine, popiće iz učtivosti jednu čašu, ali ja posle toga nisam siguran da li on bio iskreno oduševljen tim. Ali kad vidim deca to piju, ili kad se ljudi pročitaju u novinama, čuju od prijatelja, pa se sami jave, pa naruče, pa mole, pa čekaju, dolazi iz kraja na kraj grada da bi jedan litar dobio, odnosno kupio tog soka. To je onda za mene prava ocena kvaliteta i sviđanja jednostavno. Evo ovdje vidim na etiketi piše zelena salena. Da. Meni se nekako ova zelena najviše dopala, vjerovatno da je moja vibracija. Zelena salena, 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 žensko ime ili nešto drugo? Pa da vam kažem, kad sam dospeo u situaciju da jedan ogroman zadružni magacin napunim gotovim proizvodima, a da se ozbiljni kupci ne pojavljuju, ja sam se ozbiljno zabrinuo šta će biti sad. Pek je to uložen novac i trud i znanje. I u toku te velike, da kažem, i brige šta će biti, to je bilje jako osjetljivo. Kao beba, morate mu dati idealne uslove da bi ono opstalo i napredovalo. Malo ako dođe do vlage na ovakvom vremenu, snežnom i tako dalje, to zna da ovlaži, pocrni i to je neupotrebljivo u daljem postupku. I u takvoj jednoj zabrinutosti za sudbinu te gotove robe,
jedne noći jednostavno sam sanjao kako mogu da napravim finalni proizvod. Suština postupka mi je data u par fizičkih pokreta ruku. Ja sam shvatio iz tog bilja zelenog, iz tih mehaničkih radnji sa biljem, da to mora biti vezano za prirodni postupak, za odsustvo velike tehnologije, ekstrakcije, destilacije, što se radi i tako dalje. Ovo je hladnim postupkom. Tako je. Upravo mi je to bila poruka da treba da poštujem klasičan hladni postupak bez visokih temperatura koje znamo kako deluju na dobar deo tih hranljivih lekovitih sastojaka. I to je bilo signal kako da krenem. Da li vam je receptura data u snu? Ne. Do recepture, one optimalne, po mome nekom, na mojoj intuiciji, došao sam, Boga mi, nakon 5-6 godina eksperimenta, da ne kažem koliko sam popio tih. Ali inicijalno da, i sna, je li tako? U snu je dat postupak, suština postupka, a odnosi, sastav i tako dalje, i data je ova nana kao esencijalna bilja. Zato je ona i tako uvažena. Posle sam shvatio da nije slučajno, da nisam slučajno ja baš nju preferirao u tom razgovoru, iako mi je kamilica pa i neke druge biljke bile bliže. Jasno. I kako sam se uverio da to nije samo, ideja je bila da napravi jedan osvežavajući sok koji će piti i mladi i stari, i zdravi i kao bolesni, i sve drugi zdravi i bolesni, bez nekih sad ambicija, kažem, hoću lekoviti jedan sok da napravim. I šta se desilo? Moj otac jedne noći se probudio, stari čovek, imao je strašne grčeve u stomaku, verovatno mu neka hrana nije prijala. I ja sam mu dao čašu tog soka, popio je. To je još bilo sve u eksperimentalnoj fazi. Dao sam mu još jednu, popio je, i drugu. Seo je pored nas, jer je to već bilo i za ponoći, kasno, jedno 10-15 minuta, i otišao smiren da spava. To mi je bio prvi signal da ti sirupi imaju i lekovito dejstvo. Posle sam se ja lično uverio više puta u lekovitost tog sirupa, nešto da te stomačne tegobe, usporeno varenje i tako da. Govorim sad o zelenom sirupu gde dominira pored desetak ostalih i pitomanana. Dragane, čitajući materijal koji ste mi srećom poslali pre našeg razgovora, osim nekog mog ličnog utiska o vama i prosto ono što postoji između ljudi, a to je neki fluid koji nas ili spaja ili razdvaja, je li tako? Shvatila sam da se radi o jednoj specifičnoj recepturi koja ima antioksidantno, antikancerogeno i naravno dejstvo na imunitet pre svega. Znači, zaista sve materije koje su zastupljene u ovim vašim sirupima, bez obzira na ove lepe boje, namenjene su svim ljudima na ovoj planeti. Zaista sam bila začuđena da se toliko malo zna. Pazite, ekspanzija ovih vrsta proizvoda je ogromna u svetu. Složit ćete se, šarlatanstva ima svuda. Jesi. I na kraju krajeva, dok ljudi ne shvate šta je za šta dobro, daju velike pare. Da li ih dajemo vračarama, gatarama, bioenergetičarima ili farmaceutskoj industriji, sasvim je sve. Kada se pare daju i kad para više nema, nema ni zdravlja, onda je to alarmantno. Vaši sirupi su rađeni sa velikom ljubavlju, pre svega prema biljkama. Evo ovo što ste sad rekli, ako biljka potamni, ona je potpuno upotrebljiva. Tako je. Znači, prevashodno vaša dobra i pozitivna energija, koja je uložena u ovaj finalni proizvod, uslovila je da Eureka i Brisel kažu da. To se desilo 92. godine, je li tako? Tako je. Kako ste se tad osjećali? Pa da vam kažem, opet je to jedna vrlo interesantna priča. Bogdanov prijatelj i kolega, pošto je Bogdan magistar fizičkih nauka, on je istovremeno, odnosno kasnije, se doškolovao i
dobio je licencu patentnog inženjera i to jednog vrsnog patentnog inženjera, što treba da bi na ponos i njemu, a i Somborcima, do penzije je bio načelnik patentnog zavoda, jedinog u državi, jedinog u ondašnjoj bivšoj Jugoslaviji, i slučaj je hteo da sam ja hteo, da sam ja pokrenuo postupak patentne zaštite postupka vaših, i uputili su me da u jednu patentnu kancelariju privatnu, i taj vlasnik kancelarije me uputi na jednog onako kršnog lalu, malo punačkog, ali vrlo simpatičnog, i pored nekoliko tih stručnjaka koji su radili, mene uputi vlasnika Bogdana. Čim sam čuo prvi njegov glas, ono je bilo jasno da je iz mog kraja, i naravno potvrdilo se da smo zemljaci, da je on Somborac, 50 kilometara daleko od mog mesta. Teritorijalne razlike. Jeste, kroz Lenije bi bilo i bliže, jeste, verovatno. Jeste, i vazdušnom linijem još brže. I on je od prvog maha, da, nešto verovatno i po zemljačkoj liniji, ali nešto je i on predosetio da treba da uradi, ne samo za mene, nego i možda i za veći broj, veći krug budućih konzumenata. On je svojski prionuo, radio je to mjesec dana neprekidno dok nije tu patentnu dokumentaciju. Da, to je velika uredio. Dokumentacija. To je da. Ogromna to je dokumentacija. Vrlo opsežna jeste procedura. Studija čitava. Čitava studija, nije žalio sebe. Ja vidjela sam njegove studije kada je radio za svoje patente. Radio krajnje savjesno, i to je dobilo u prvom, znači posle prve prijave dobilo je pozitivnu ocenu i zaštićeno. Posle, on i njegova porodica su bili moji redovni korisnici sokova, pa čak i deca koja su tad bila mala, sad su odrasli, isto tako rado kad spremaju ispite, naruče jednu količinu tih sokova. Ali je interesantno, kad sam došao u Sombor, u goste kod njega, našao se tu jedan njegov prijatelj, mlad momak, informatičar, obrazovan. Kad je probao ovaj sok, onda je rekao jednu misao, onako spontano, što je za mene ovako velika jedna čast i reklama, i volio bi da ga negde i tako istaknem u nekoj brošuri. Popio je par čaša i rekao, ovako nešto nikad u životu nisam pio. Hoćete li, možete li zamisliti veći kompliment čoveka koga ste prvi put upoznali? Ne, tako ne, da, to je zaista iskren kompliment. Su ovi moji sokovi, hteo ja to ili ne, vezani na neki način i za vaš grad, a ova, čini mi se, emisija je samo nastavak takve jedne sudbinske vezanosti, od, znači, zaštite, pa evo do prezentacije, nadam se, i korišćenja u buduće. Na Novosadskom sajmu ste također učestvovali, ali čini mi se da su vaši proizvodi, kako sam već rekla, više zastupljeni u belom svetu nego ovde kod nas. Pa, na svim kontinentima se piju, je li tako? Upravo sam hteo da vam kažem, put u Evropu, u Brisel, desio se opet igrom slučaja, doktor Milenko Manigodić, ekspert za patentno pravo, član Briselske komisije, čovek koji govori 7-8 jezika, probao je taj sok i ja sam mu dao jednu bocu. Evo, mi smo tad bili 92. godina, znate kakav je bio status, ugled u svetu, sankcije. To je bilo stvarno deprimirajuće. Malo lošije današnjeg, je li tako? Da, molim. Malo lošije današnjeg. Dosta lošije. Dosta šala lošije. Nastranu. Ovo se još može trpeti. I dao sam mu i rekao sam, počastite tvoje prijatelje briselske, i eto da vide da mi znamo da proizvodimo sem oružja i nešto što je na korist društvu i tako. Da, da nismo baš varvari. Bez ikakvih pretenzija da on sad to reklamira. On je to odneo, javio se suprug iz Brisela da mu pošaljem pod hitno dokumentaciju. Ja sam samo ovu jednu informaciju kratku mogao da mu pošaljem, jer za izlaganje na Briselu vi morate
profesionalno godinu dana da se spremate od ispitivanja, preporuke, analiza, sadržaja i tako dalje, degustacija prethodnih. Organoleptika i sve ostalo. Sve je to morao da prođe niz tih faza da bi došlo u finale za ocenjivanje i eventualne nagrade. On je samo počastio te ljude, oni su se iznenadili otkud, da li to moguće u Srbiji da se proizvodi, pa jel može da se kupi, misleći da on to jedno 100-200 litara bar doneo tamo. I ja sam se u šali nasmeo, rekao, eto, mogao sam prodati tamo bez ograničenja izvoza i zaraditi lepe pare za ono vreme, obzirom smo radili za 10-20 Da ste mogli, zaradili biste. Međutim, eto, ja sam prezadovoljan da on čovek kad se vratio, ništa nisam znao šta se dešavalo tamo, on mi je pozvao me u stan i izneo jednu krasnu diplomu i medalju i rekao, ovo je ono što sam mogao da učinim za tebe. Da si imao kompletnu dokumentaciju, raspoloženje, bilo dobiješ zlatnu medalju. Eto, ja sam dobio bronzanu medalju, samo tako što su ljudi to probali, dobili osnovne informacije. A da bi uopšte ušao u konkurenciju, pošto je Srbija bila pod sankcijama, oni su mene prošvercovali na štand španskih proizvoda. Tako da je ova nagrada došla kao kandidatu iz Španije. Eto, u toj Španiji nikad nisam bio, ali kao Španac sam dobio. Eto, tu ali španske nagradu. Su boje? Molim? Boje su vrlo španske. Pa, verovatno. Španci me toko žive boje. Verovatno. Malo sunca ste uneli u sve to. Znači, bila je to ljubav na prvi pogled sa Briselom, je li tako? Jeste, tako. Pa čujte, ono što je suština i ono što je iskreno i istinito, to ne može se sakrije. Ipak je sve Božje volje, je li tako? Jeste. Nedavno sam čula jednu jako lepu misao od naše glumice Ljiljane Blagojević, jednu misao Ostrovskog, gde kaže, talenat je osjećaj za meru. Vi posjedujete mnoge talente, ali čini mi se jedan talenat da se komunicira sa prirodom na onaj najiskonskiji prirodni način, to je velik talenat. Ja ga tek otkrivam u sebi. Znate šta? Ima li tu genetike, Dragane? Ima li tu genetike? Pa ima genetike. Moji roditelji su iz Hercegovine. A to je nepodeljeno mišljenje da su hercegovačke biljke najpoznatije na svetu. Kako ste vi meni rekli, tamo se stoka kupovala po tome na kojoj ispaši je bila, je li tako? Upravo to. Stoka imala vrednost u zavisnosti od toga koje lekovito bilje koristila u lancu ishrane. I po tome je određivana cena. I po tome je cena. Ako je ovca izrasla na nekoj zanoveti, to je jedno lepo lekovito bilje, žbunasto bilje, tako lepih žutih cvetova, da je to imalo ekstra cenu. A nije bilo kuće koja nije imala 10-15 vrsta onog bilja kao kućnu apoteku. I to su vekovima jedini lekovi bili kod. Ipak je to bio kraj gde se teško dolazilo do lekara, je li tako? Teško se dolazi do lekara, a eto, priroda je učinila da tu bilje uspeva i onom kamenju. Sunca mnogo, vode bude kad treba dovoljno i eto vam vazduh, čista atmosfera i prvoklasno bilje koje se izvozilo iz vreme stare Jugoslavije, a samo da vam kažem, i taj podatak, možda ne znate, da je prva devizna sredstva ova socijalistička Jugoslavija ostvarila izvozom lekovitog bilja. Zanimljiv podatak, zaista. Nažalost, to nisam znala. To smo zaboravili i sad ko pominje lekovito bilje, a Vojvodina imala desetine hektara plantažnog bilja koje je izvozila, sad se to čak ni u emisijama o poljoprivredi mnogo ne potencira, što je meni jako žao. Koji su to razlozi, ja ne znam. Dragane, farmaceutska industrija, kao i sve moguće industrije, uzima svoj danak. Prosto, industrializacija i 21. vek traže možda nešto drugo. Ali svi smo svedoci jednog velikog povratka prirodi i povratka sebi. Sokrat kaže, spoznaj sebe samog. Da.
moguće je kroz biljke i kroz vezu sa prirodom, istinsku vezu sa prirodom, poštujući upravo ono što smo na početku rekli, zaista učiniti da taj život bude podnošljiv. I ne samo podnošljiv, nego i vrlo jednostavan. Biljke možda dugotrajnije, ali sigurnije i zaista leče i isceljuje organizam, je li tako? Znači više nije izlečen, nego isceljen, ponovo iz komada. Upravo, interesantno, to moje lično iskustvo, a imam prilične godine pa mogu da se i hvalim bogatstvom tog iskustva, govori da što je čovek usaglašeniji sa prirodnim načinom života, što je ishrana bliža izvornom prirodnom obliku hrane, to je po njega i njegovo zdravlje bolje. Neki dan baš u jednom stručnom časopisu čitam, kaže, ako ste pod stresovima, idite u prirodi, družite se sa biljem. Ja bih dodao, družite se i sa nekim pticama, životinjama, domaćim ili onim koje srećete u šumi, u polju. Verujte, nisu oni slučajno jedni sa drugima. I baš tamo gde jesu. Tamo gde jesu. Šuma, trebaju jedni šuma, drugima. I trebamo biti kao ljudi koji smo nadmoćni nad planetom i uživamo u tom statusu da smo najbolji i najjači. Treba se spustiti na zemlju. Da li jesmo, Dragane? Biljka može da bude dominantnija. Da li smo nadmoćni? Mislimo da jesmo. Tako lako drvo posečemo. Mislimo da jesmo. Znate, ali kad zapadnemo u nevolje zdravstvene ili druge, onda se spustimo u tu prirodu. Onda počinjemo da verujemo i u čuda, čak i u prevare počinjemo da verujemo. U smislu ovo ćete ozdraviti. Ja nisam za te ekstreme. Sad ću samo neke pilule industrijske da koristim, a posle ću, ne znam, nija, sve reklame da prihvatam kao istinu. Ovo ne treba mistifikovati. Ovo je priroda i upravo ste to lepo rekli. Dok je čovjek zdrav, treba poštovati je i konzumirati. A ako se desi neka akutna bolest, onda se zna. Zvanična medicina, to se mora jačim dozama lekova, proverenim, sanirati. Ali posle toga, moja preporuka, opet se vratite onom koji će mu održavati to stanje izlečenosti organizma. Pričamo o prevenciji, je li tako? Tako je. Pričamo o prevenciji. Bez ikakvih štetnih posljedica. Ovi sirupi mogu se piti kao i vas. Koliko možete popiti vode, popiti njih, neće vam se desiti, jer je vođeno računa o tome da nema ni jedna te biljaka koju morate tačno u doziranu količini, kao i svaki ovaj lek, industrijski koristiti, inače možete da naškodite. Ovo su biljke koje se koriste hiljadama godina. Kamilica, pitomanana, matičnjak, hajdučka trava i tako dalje. Znači, proverene su hiljadama. I još nešto što je interesantno. Toliko su upotrebi hiljadama godina, toliko instituta, toliko farmaceutskih kuća. I priznaju vam neke vodeće farmaceutske kuće da još nisu uspeli da ispitaju konačan sastav, recimo, kamilice. Uvek se iznova otkriva neki novi, neki nepoznat sastav i pitanje je da li postoji kraj tih svih sastojaka i kad će to biti. I da li je vojvođanska kamilica najbolja? Pa vojvođanska kamilica je bogom dano podom. Naročito isto ovo slatinasta područje. I ona je vrlo skromna biljka, ne zahteva naročito plodno zemljište, černozem i slično. Nana voli plodnu zemlju. Kamilica, valjda je takva i struktura, nema velike listove, nema veliku potrebu. Ona će vam uspeti, znate i sami, i kraj puta, i na nekom odloženom starom zemljištu od nekih srušenih objekata. Samo je jako osetljiva, nežna je i osetljiva je na herbicide i te pesticide i na hemiju. Verujte, gde se velike plantaže industrijskog bilja, ne znam, pšenice, repe, soje, prskaju, tu je kamilica nestala. Jednostavno se povlači za hemiju.
Bogdane, verovatno nas Bogdan spominje. Verovatno sada misli kako nama. Smo prošli sa Dragana, emisijom. Prostite još jednom na ovoj digresiji. Gde najčešće berete vaše bilje? Ja da vam iskreno kažem, pošto moje selo znam vrlo dobro, idem na kraj atara, idem tamo gde su livade, gde zemljište se ne koristi intenzivno, zato što ili daleko, ili zna da poplavi zbog podzemnih voda i onda tu ljudi neće da oru, a to je idealno za određenu vrstu bilja, recimo za hajdučku travu. Možete misliti kad je do maja meseca to pod vodom, a onda se voda povuče, dođe sunce, kako to krene da bujave. To su pravi koloriti boja. Ja sam čak došao iskušenja pa sam morao da napravim nekoliko snimaka te šarenog ćilima, prepunog raznog bilja. Znači, vodim računa gde to berem, da nema puteva blizu, automobila. Evo, sad je taka situacija i ova gašenje industrijskih objekata pogoduje, pa nema ni fabričkih dimnjaka. Nažalost, ali vam neko pomaže, Dragane, u tome? Ili ste još uvek usamljeni pa, u svemu? Uvek, ja to najradije radim sam, jer sam svestan da bilje traži da radi ljubav, kao i sva živa bića. Da. Samo što ono ne zna da kaže hoću ljubav, ali ga na neki ima drugi potrebu. Način, na neki drugi način. Postoji čak i jedna knjiga koja nekoliko stotina strana koja nosi naziv Tajni život biljaka. Da, da. Sticajem okolnosti sam imala tu knjigu rukama. I ne volim, niskad nisam voleo ljude, pa dok sam proizvodio nanu, morao sam angažovati dopunsku radnu snagu. Uvijek sam gledao da to rade ljudi koji to hoće sa zadovoljstvom, ne da bi zaradili neko. Da, ne samo interes novčani, je li tako? Smatram, ako čovjek to radi bez volje, sa nekom negativnom energijom, da ne može ta biljka da da svoj pun doprinos. E onda, ako se jave dobrovoljci, a bilo i takvi koji hoće da izađu u prirodu da mi pomognu, te najradije prihvatam i koji veruju biljke i vole. Nagrada za njih je čaj, odnesu u grad za sebe i svoje prijatelje, sokove i tako dalje. I tu se mi nalazimo. Dakle, bezinteresni ljudi, u suštini bezinteresni. Ljudi koji vole, u stvari, prirodu, jasne. Vole jedini interes je ljubav prema tome. Upravo tako. Vidim, piše hladan postupak, malo pre smo i to spomenuli. Hajde da još malo pojasnimo našim gledaocima, hladan, topli postupak i tako dalje, razliku u tome šta to znači za biljku, šta to znači za ovaj sirup, šta to znači za njegovu trajnost, šta to uopšte znači za bolesne i za zdrave. Znate, ako je reč o hladnom postupku, to znači da se jedna biljka obrađuje na temperaturi najviše do 40 stepeni. Znači, može da bude mlaka ta voda, ali nikako preko toga. Što je veća temperatura, to je veći procenat uništavanja tih minerala, vitamina i drugih sastojaka. Kažu, kad neku biljku skuvate u čaju, 60% lekovitih svojstava on gubi. Verovatno nekih i 100%, ali to je nekakav prosek, bar tako kažu stručne analize. I moja je bila ideja, jedna od ideja, da napravimo ove sirupe, jer sam znao da naš narod nema tradiciju pijenja čaja. Kad neko kaže, evo, pijem čaj, vi ga ovdje pitate jesi prehlađen ili bolestan od neke druge. Da, čak se bolesti. I kaže, pa bolestan se pita. Da, tako čak je. Čak se i to kaže, ali tako? Jeste. I ja sam video da je to jako jedna štetna navika, odnosno odsustvo dobre navike u našem narodu, a znate, u ogromna većina sveta pije svakodnevno čaj. Arapski svet, kineski svet, indijski svet, u Evropi, Englezi, Rusi. U Rusiji, kad dođete u goste, odmah vam iznose čaj. To se podrazumeva. A sve drugo, za sve drugo vas pitaju. Hoćete vodku,
Hoćete možda čaj da vam skuvam? Nešto drugo da vam skuvam. Ali čaj se podrazumio. Rusi imaju samovar, je li tako? Znači uvek je voda spremna. I to, voda i to je uvek spremna i to je to. I kad smo već kod Rusije, jedan čuveni institut u Ekaterinburgu je ispitao, ja nisam ni to znao, poklonio sam mojim ruskim prijateljima nekoliko boca, jedna od njih, gospođa Anžela, poslala je to u svoj rodni grad Ekaterinburg i onda mi je rekla da su dobili najviše ocene. I tam danas čuvam to njeno pismo sa tim ocenom. A to je za svaku pohvalu. Nažalost, sledile su one 90. godine, raspad Sovjetskog saveza, ali Rusi su narod, ogromne zemlje, valjda nema biljke na svetu koja tamo ne proizvodi se i stručnjaci su za bilje. Kako to oni kažu da je dobro, onda ja... Uvek se kaže, kad Rus kaže da je dobro, onda je dobro. Jeste. Eto tako, to je jedan put odlaska. Onda... Moji prijatelji, gosti, na sve kontinente, sem Južne Amerike, srednjoj, na Kubi su probali taj sirup. Ali ovo je interesantno, po nagovoru nekih mojih prijatelja, pošaljamo mi tako jedno obaveštenje, informaciju, u Coca-Colu, sedište tamo u Americi, u vreme sankcija. I ja kažem, ajde, sad će Amerikanci to iz Coca-Cole da odgovaraju nekome, Draganu Zeliću iz Srbije. Nešto, verovatno, ja sam to odmah izbrisao iz memorije. Nije prošlo 20-ak dana, ogroman koverac. Vidim USA, markere, američke. Prvi mak nismo ovo setimo. Ti grozni kapitalisti, je li tako? Javljaju meni, Boga, za divno je čudo. Javljaju se oni meni jednim pismom na engleskom. Se zahvaljuju što sam se njima obratio. Da su zainteresovani za taj sok. I da me pozivaju da budem njihov gost. I sad ovi moji prijatelji me pitaju, hoćeš da ideš u Ameriku? Pa rekao, meni treba jedno 100 ovdašnjih plata da bi ja kupio avionsku kartu za tamo. Gde je boravak? Oni misle se ja sad neka njihova konkurencija, da imam tamo silne fabrike po Srbiji, ne znam gde. I ja se njima zahvalim i kažem da malo i s ogorčenjem da zbog sankcija i materijalne krize jednostavno koji su nam oni uveli, umogru, tako? Nisam to naveo, ali razumeli smo. A to ste mislili. Jeste, nisam u mogućnosti da dođem. Mislio sam da će tu biti kraj komunikacije. Nakon 20-ak dana dobijem ja opet pismo da su oni spremni da dođu gde ja želim, u Beograd. I kad ja to odredim. I sad mene opet prijatelji pitaju, hoćeš li sad da ih pozoveš? Rekao, a kako? Ako bi samo platio ručak u Hajatu, oni neće odsesti bilo gde, ja bi bankrotirao. I tako, onda sam i opet odgovorio, onda oni mi kažu, dajte nam informaciju kolika vam je cena po brodu, bruto, ne znam koja luka tamo u Američkoj. Mislim, ja sad to proizvodim na desetine hiljada litara. Ali je to rum. I eto, tako je ta prepiska okončana. Meni je to sad ostala jedna lepa, zanimljiva uspomena. Dobro, i ta prepiska je jedna velika satisfakcija. Ali, sigurno da god u ono vreme od takve jedne svetske kompanije dobiti, praktično otvoriti sve karte, čak su mi rekli, ako hoćete, možete doći i dobiti odmah stalnu dozvolu boravka u Americi i organizovati sami proizvodnje. Kako ste vi šansu propustili? Pa ne smatram da sam ja propustio tu šansu, jer američka Coca-Cola industrijski proizvodi stvarno, ja ne znam, i sa ovim ne idu. Ne znam i američke navike da li bi se uklopili, to je sve danas industrializovano, kupite na svakom kiosku Coca-Colu, hamburger, pojedete usput i idete na svoj posao od jutra do sutra. Rekli su ljudi kao vi, gospodine Zirojeviću, koji ostaju do te mere dosledni sebi zato što znaju svoj pravi put. Ja mislim da su čak retki ljudi koji otkriju svoj pravi put tokom života. Gospodin Dragan Zirojević, proizvođač i pronalazač lekovitog sirupa od ekstrakta bilja, koji je večeras naš gost, jedan zaista multidisciplinaran čovjek. Jedna vrlo srpska reč, multidisciplinaran, ali svi smo se razumeli. Kada ste mi slali materijal za ovu emisiju, koji sam ja naravno
kao i svi ljudi, selektivno posmatrala, poslali ste mi jednu pesmu. I zamolili ste me da ona bude na neki način jedan logičan kraj današnjeg druženja, koje naravno nije posljednje druženje sa vama. Dozvoljavate li da ja ovako pročitam našim gledaocima? Vi ste skromni, ja sam vas zamolio da vi to pročitate, jer sam osjetio da imate glas koji će biti potpuno kompatibilan sadržaju ove pesme. A evo, ja tek nakon razgovora u pripremi ove emisije sa vama setio sam se da sam ja nesvesno nekoliko pesama posvetio Bibu. Pa zaključite da li to slučajno. Pa ja živim na vencu Živojina Mišića pored jedne velike stare lipe. Znate, i ova pesma vaša posvećena lipi i delovala mi je neverovatno somborski. Ja sam se u tri navrata ovako dok sam je čitala naglas po svojoj sobi zaljubila u tu pesmu. Tako da, eto. To nisam znao. Eto. Jer sam imao malo neku grižu savesti, rekao, Sombor nije grad lipa, zna se čega je, rekao, koliko će to Somborci razumeti, a evo vi ste me ohrabrili sa tom lepom velikom lipom, znači ima Sombor i lipa. Ima, ima. Sombor Drago ima mi. Mnogo toga što možda još i ljudi ne znaju, ali evo te divne pesme. Stare lipe sad mirišu. U baštama tvoga grada, pod njima se mi viđasmo, u mladosti srca rada. Svaka grana lipa starih i sad pamti šetnje naše. Drhtaj srca uzbuđena, mirom cveta smirivaš. Kad proleće priđe letu, poželeće lipe stare, jedan susret u godini samo nama da podare. Procvetaće lipe stare i doći će zime duge, razdvojeni lečit ćemo čajem lipe naše tuge. Ovo je zaista jedna izuzetna pesma i puno govori o vama. Puno govori o vašoj ljubavi prema biljkama, ali i o vašoj ljubavi prema životu. Zaista ima rim, zaista ima onaj tok koji jedna pesma treba da ima. To je kao kad gledate jednu lepu sliku i na njoj uvijek vidite nešto drugo. Zahvalna sam što ste pronašli toliko vremena da nam iz Beograda po ovako ružnom vremenu, 13. decembra 2012. pre smaka sveta, dođete i ulepšate ove zimske dane sa zaista jednim nesvakidašnjim proizvodom za koji se nadam da će posle ove emisije mnogo više ljudi naše zemlje, našeg grada i mnogih drugih gradova Srbije znati i kojima će biti na korist i na blagodat. Ja bih samo želeo da poručim svim Somborcima i gledaocima vaše emisije da poštuju tradiciju svojih predaka. Neka koriste iskustva, bilje, voće, povrće i celog sveta. Treba to probati. Kao što treba obići ceo svet, a pametni ljudi će se uvek vratiti u svoj zavičaj, tako i to. Probati sve specijalitete, pohvaliti ih boljim ili lošim ocenama, a živeti sa prirodom u svom kraju i ljudima koji su vam tu u okruženju svakodnevno s kojima ste odrasli. To je moja poruka. Što smo stariji, sve smo više teritorijalna bića, je li tako, Dragane? Tako je. Kažu čak i stručnjaci, probajte vi bananu, ali jedite bundevu domaću iz ovih naših bašta. Koja ima isti sastav kao banana. Koja ima isti, neki čak kažu i bolji. Ali našem organizmu bolje prijeju. Jer ako je ta biljka, voćka, svejedno, porasla iz jednog sastava tla, ako smo mi konzumirali hranu da bi odrasli na toj hrani, pa nije li logično onda da koristimo ono što nam najbolje prija. Što kažu stari mudraci, jednako se jednakom raduje. Prema tome koristimo ono naše, poštujemo tuđe. Tačno, jedi hranu svoga podneblja. Tako je. Dragane, hvala vam još jednom. Mnogo ste nam lepih i novih stvari doneli. Mnogo novih činjenica. Pre svega ste nam doneli jednu veliku, veliku ljubav. A ona će naravno usloviti da i ovi proizvodi koji su ovde na stolu nađu puta do naših sugrađana. Naravno, sve informacije
o gospodinu Draganu Zirojeviću, koji je proizvođač i izumitelj lekovitih sirupa, travarica i čajeva iz Beograda. U našoj redakciji možete dobiti. U svako doba, posle ovih naših emisija, sve informacije koje dobijete u našim emisijama dostupne će biti u našim studijima. Tako da slobodno pozovite, informišite se, sve što ne znamo, pitaćemo one koji znaju. Pozdravljam vas još jednom, zahvaljujem se što ste našli vremena da nas gledate. I vidimo se u nekoj od sledećih emisija Pres kluba Somborske televizije, kanal 54. Svako dobro i doviđenja.